Svake godine u Pirotu je više poreskih obveznika i veći je obuhvat nepokretnosti. Više je rešenja za porez na imovinu i ove u odnosu na prošlu godinu. Veći je i iznos poreza. Koliko je povećanje poreza ove u odnosu na prošlu godinu? Pa negde u proseku između 7 i 8% je svake godine povećanje, što normalno zavisi od prometa nepokretnosti na teritoriji Pirota. Ove godine izdali smo 23.524 rešenja, od toga 5.831 rešenje je dostavljeno elektronski u elektronsko sanduče poreskih obveznika, a ostatak 17.524 će dostavljeno preko pošte u papiru. Dok se rešenje ne dobije, rate poreza na imovinu plaćaju se u iznosu poslednje prošlogodišnje. Eventualna razlika u iznosu u odnosu na prošlu godinu plaća se po dobijanju ovogodišnjeg rešenja u roku od 15 dana. Veliki broj građana ovu dažbinu izmiruje u 4 rate. Prva rata dospeva 14. februara, druga 15. maja, treća 14. avgusta i četvrta 14. novembra. Porez na imovinu se može platiti i u manjem broju rata ili odjednom, a poželjno je da to bude pre dospeća da bi se izbeglo plaćanje kamate. Plaćanjem u roku građani izbegavaju obračunavanje kamate koja je 16,5% na godišnjem nivou, kaže Rajkovićeva.